Zahvaljujem se na rečima pozdrava. Dakle, ovo predavanje će biti pomalo naporno što se tiče umnih napora, jer će, mislim, biti dosta informacija. Možete da vidite na tabli, sam otprilike napisao osnovni koncept ovog predavanja. Inače, kako je rečeno, ono nosi ime Kontinenti moreplovci. Dakle, ovo je osmo, pretposlednje predavanje u seriji Svedoci planetarne katastrofe i generalno, dakle, mi u ovoj seriji govorimo o potopu, a u poslednjih nekoliko predavanja, dakle, govorimo o poslepotopnim događajima. Model koji Biblija daje, dakle, ono što iz stihova koji su dati u Svetom pismu, može da se zaključi i da se primeni na ono što postoji u prirodi, jednostavno daje nam dovoljno sigurnosti da možemo da kažemo da bar što se tiče događaja potopa, koji su opisani u Svetom pismu, oni nikako nisu legenda, kako savremena nauka, evolucionistička nauka to pokušava da prikaže, nego naprotiv, oni su najpouzdaniji, najnaučniji model o događajima, dakle i geološkim i o nekoj biološkoj istoriji planete Zemlje, pa čak i istorijski, etnološki gledano, dakle kada gledamo ljudske populacije, o čemu ćemo danas više govoriti. Trend u savremenoj evolucionističkoj nauci jeste da su ljudi koji se bave određenom oblašću usko specifično stručni i da su to vrlo male oblasti nauke u kojima neko može jednostavno na osnovu ogromne količine informacija koje se prikupljaju da bude stručnjak. Više ne možete biti stručnjak u biologiji, možete da budete stručnjak u nekoj maloj grani biologije, a u ostalim oblastima, dakle, da imate neko osnovno bazalno znanje. Tako da je problem povezati i discipline jedne nauke, a kamoli povezati nekoliko nauka. I ono što je kod Biblije najfascinantnije jeste da ona daje jedan zajednički model koji praktično sve prirodne nauke može da obuhvati u jednu celinu i da nam da odgovor na pitanja porekla. Dakle, ko smo, šta se dogodilo na ovoj planeti, kuda idemo. O tim nekim konačnim pitanjima, pitanjima smisla uopšte ljudskog života i našeg postojanja, govorit ćemo na poslednjem, dakle, predavanju idućeg petka, a danas ćemo govoriti o dve teme koje su na prvi pogled potpuno nepovezane, a zapravo su veoma povezane. Dakle, na tabli sam napisao koncept, govorit ćemo o humanoj genetici. To je oblast biologije, dakle, koja se bavi geni, znate da su materijal, da predstavljaju materiju koja je prenosilac nasleđa, dakle materijalni nosioci nasleđa, a humana genetika se bavi genima čoveka, dakle genetikom čoveka. Geotektonika je jedna potpuno druga oblast prirodnih nauka, to je jedna oblast geologije, dakle geologija izučava planetu Zemlju, i geotektonika se bavi dinamikom zemljine kore, dakle istorijom i dinamikom zemljene kore. Na prvi pogled, između humane genetike i geotektonike nema baš ništa zajedničko. Pogotovo ako posmatramo stvari sa stanovišta teorije evolucije, koja kaže da je čovek na ovoj planeti jako mali period geološkog, dakle deo geološkog vremena, i da praktično ono što se zbivalo u geologiji nije uopšte relevantno za istoriju ljudskog roda. Mi ćemo danas jedan drugi, dakle krenut ćemo kao i na svim predavanjima od onoga što kaže zvanična nauka, i polako se približavati onome što kaže Sveto pismo i uporediti dva modela i videti koji je zapravo naučniji. Što se tiče humane genetike, govorit ćemo o dve teme. Prva tema je teorija uskog grla. Šta bi bila teorija uskog grla? Kada se posmatra ljudska populacija, dakle celokupno čovečanstvo na planeti Zemlji, kada se upoređuje recimo jedan gen, kod Kineza, kod Arapa, kod Crnaca i tako dalje, onda može da se zapazi da unutar tog gena ima jako malo razlika. Neočekivano malo razlika u poređenju, recimo, sa genima šimpanze ili gorile, koja može da živi, recimo, uzmu se geni dve gorile, jedna živi 100 km od druge, i taj jedan gen kod dve gorile se razlikuje mnogo više nego, recimo, funkcionalno isti gen kod jednog Arapa i Kineza, dakle, u poređenju. Što znači da je to, dakle, ukazuje da je ljudska populacija, čitavo čovečanstvo, prvo veoma mlado, a drugo da je u uskom srodstvu,
da svi mi imamo zajedničke pretke i da je jako mali broj ljudi u prošlosti proizveo čitavu civilizaciju koja danas postoji. To je dakle teorija uskog grla. Postojala je jedna varijabilna velika populacija i u jednom trenutku je jako mali broj ljudi preživeo i njihovi smo mi potomci. Zvanična nauka, dakle, kaže da je to možda bilo 10.000 do 100.000 ljudi, a zanimljivo je, dakle, da Sveto pismo upravo opisuje događaj potopa koje je preživela samo jedna porodica, dakle, u širem smislu porodica, Noje, njegova tri sina, Nojeva supruga i Nojeve snahe. Dakle, osmoro ljudi. Tako da, po prvi put možda u savremenoj humanoj genetici, iako zvanična nauka to ne želi da prizna, došla je dotle da polako dokazuje jednostavno i na tom nivou genetike i eksplicite nauke dokazuje da je ono što je opisano u Svetom pismu doslovna istina. Dakle, da je čovečanstvo prošlo kroz jedno usko grlo, da je jako mali broj ljudi jednostavno zasnovao čitavu poslepotopnu civilizaciju. Mi ćemo o tome detaljno govoriti. Što se tiče porekla ljudskih rasa, to je pitanje koje se često postavlja. Dakle, ako je istina da svi vodimo poreklo od malog broja ljudi, što se i dokazuje u teoriji uskog grla, onda je neobično kako na prvi pogled velike razlike među ljudima, ako uzmemo razlike u obojenosti kože ili u nekim drugim fiziološkim karakteristikama, naravno ne mentalne razlike. Dakle, svi ljudi su na veoma bliskom mentalnom nivou. Zablude koje su dovele do rasizma tokom prošlog veka i u prvoj polovini ovog veka su praktično suzbijene, dakle, među ljudskim populacijama nema nikakvih razlika što se tiče mentalnih sposobnosti. Mnogi su hteli da prikažu kako je neka ljudska grupacija bliža majmunima, kako je neka superiornija i tako dalje. Sve je to proizašlo iz Darwinove teorije, mada on to verovatno nije hteo, ali to su implikacije i to je donelo mnogo zla, naročito u 20. veku, svetske ratove, nacionalizam, fašizam i tako dalje, ali to je jedna druga tema, dakle, kojom se sada nećemo baviti. Što se tiče geotektonike, govorit ćemo o razdvajanju kontinenta. Dakle, zvanična nauka kaže da su se kontinenti razdvojili, počeli da se razdvajaju pre nekih 300 miliona godina i da je to proces koji još uvek traje i da je to jako spor proces. I takođe govorit ćemo o orogenezi ili o formiranju planina. Kada se uporede sad ove četiri teme o kojima ćemo da govorimo, na prvi pogled među njima nema nikakve veze. A tokom predavanja vidjet ćete da su one veoma usko povezane i da ćemo mnoga objašnjenja za teoriju uskog grla i poreklo ljudskih rasa tražiti upravo u geotektonici, u razdvajanju kontinenta i u formiranju planina koje predstavljaju prirodne prepreke za mešanje populacija. Dakle, jednostavno, jedan Ural koji je podelio Indoevropu na evropski deo i na azijski deo, svakako je bio velika prepreka slobodnom mešanju nacije i civilizacije. Ili jednih Himalaji, recimo. Međutim, zvanična nauka, kako sam rekao, kaže da je uzdizanje Urala i Himalaja i mnogih drugih venačnih planina bilo mnogo, mnogo pre nego što se čovek uopšte pojavio. Možemo da krenemo na proučavanje slajdova. Paralelno, dakle, kako budemo posmatrali ono što postoji u prirodi, ja ću čitati i neke tekstove u Svetom pismu. I za ovo predavanje vidjet ćete, ima jako mnogo tekstova, naročito u prvoj knjizi Mojsijevoj, koji mogu neposredno, dakle direktno, da se primene na ovo predavanje i da nam pruže jedan veoma, veoma ozbiljan naučni model i po pitanju razdvajanja kontinenta i po pitanju nastanka, dakle, ljudskih populacija i uopšte čovečanstva. Negde na petom predavanju u ovoj seriji smo izneli koncept da je fizički uzrok potopa bio udar jednog velikog nebeskog tela. To nebesko telo, dakle, tada smo detaljno govorili o tom modelu, je svojim udarom nanelo pukotine, dakle, na kopno koje je bilo jedinstveno pre potopa, uz manji broj plitkih mora. Dakle, došlo je do jednostavno cepanja zemljine kore po šavovima i Sveto pismo kaže da je na tim šavovima, dakle, šiknula i voda koja je bila ispod površine zemlje i stabilizovala je zemlju pre potopa, usled zemljine rotacije,
dolazilo bi do napona kada zemlja ne bi imala amortizer. Pre potopa je ona imala taj amortizer, u potopu ga je izgubila i tek posle potopa, po konceptu koji se izvlači iz Svetog pisma, dakle koji sledi, logički sledi iz Svetog pisma, tek posle potopa su počeli zemljotresi i vulkanizam. Mi ćemo nekoliko reči kazati o tome, dakle, i pokušat ćemo da objedinimo, dakle, zaista veoma različite grane nauke u jedno objašnjenje, u jedan koncept. Na početku, pošto ćemo se baviti genetikom, neophodno je najosnovnije stvari o genima i o genetici da znamo. Ja ću pokušati što kraće mogu. Dakle, od majke i od oca. Mi nasleđujemo kompletnu seriju svih gena. Dakle, čovek ima negde oko 100.000 gena. I to u svakoj ćeliji našeg organizma imamo po jedan komplet gena od majke i jedan komplet gena od oca. Samo u polnim ćelijama, dakle, ovde vidimo ćeliju majke i ćeliju oca i sad schematski prikazane, dakle, dva kompleta. U ta dva kompleta mi imamo iste gene. U kopiji za svaki slučaj. Dakle, ako se jedna kopija pokvari, imamo drugu kopiju. Isto tako i od oca. Sam slajd, dakle, govori o nasleđivanju pola. Ovo su polni hromozom XY, to ćemo sada zaboraviti. Uglavnom, dakle, bitno je da u procesu nasleđivanja gena, dakle, ćelije, polne ćelije od majke, jajne ćelije, nose samo jedan komplet, dok njene telesne ćelije nose dva kompleta gena. Takođe i očeve polne ćelije nose samo jedan komplet gena. I ti geni u procesu oplodnje i formiranja zigota, dakle novog organizma, odnosno začeća novog ljudskog života, mogu da se kombinuju slobodno. Na taj način praktično možemo da dobijemo veliku raznovrsnost u potomstvu, što je prikazano ovde. Dakle, dve različite varijante mogu da daju ovde četiri različite kombinacije gena. To je samo kada govorimo o jednom genu i o nasleđivanju jednog gena. Sada da bismo pojasnili to, može sledeći slajd. Spustit ćemo se, dakle, na nivo samih gena. Što se tiče materijalne osnove, nasledne materije, DNK je jedna složena kiselina koja zapravo, gledano informatički, dakle, istorijski, kako prenosi nasleđe iz generacije u generaciju, praktično ima samo četiri slova. To su četiri baze unutar te velike kiseline i baze su povezane kao prečagama. To su vodonične veze, da ne ulazimo sada u hemiju. Uglavnom, imamo četiri slova. Timin, adenin, dakle, T i A, možemo malo možda da izoštrimo, i C i G. C i G su povezane sa tri veze, dok su timin i adenin povezani sa dve veze. Na osnovu te razlike zapisana je, dakle, u našim ćelijama celokupna raznovrsnost ljudskih populacija. Dakle, samo četiri slova od kojih se spajaju C i G i T i A. I ta jedina razlika u broju, dakle, veza kojima su spojene, dve i tri. U tome, dakle, leži tajna nasleđa i tajna genetike. Molekul DNK je spiralne strukture, dakle dvostruka zavojnica, i zahvaljujući tome što su slova C i G komplementarna, dakle odgovaraju jedno drugome, i slova T i A su komplementarna. Kada dođe do razmnožavanja ćelija, dakle do deobe ćelija unutar organizma, a isto tako, kada dođe do razmnožavanja ljudi, čitavih jedinki, mora da dođe do kopiranja, dakle umnožavanja nasledne materije. Zahvaljujući toj komplementarnosti, dakle, jedan lanac, zamolio bih samo ako možemo s vremena na vreme, pošto se slajdovi ulube da ih izoštravamo, jedan lanac, dakle, dvostruka DNK se deli i na svakom mestu, dakle, slova se formira novi lanac, pošto je komplementaran, dakle, baze se prepoznaju. Na mesto citozina obavezno će doći guanin, na mesto A doće T, vezaće se T. I na taj način se kopira, dakle, kao fotokopir mašina, kopiraju se svi naši geni, svi naših 100.000 gena. Međutim, ono što je značajno za poreklo čovečanstva i za tu takozvanu molekularnu arheologiju,
koja se razvila u poslednjih možda desetak, 15 godina, zahvaljujući dostignućima u okviru genetike, kada se prepisuju geni u replikaciji, dakle u kopiranju, dođe ponekada, možda jednom u milion puta, do greške. I namesto slova koje treba da se ugradi, ugradi se drugo slovo. I to je praktično mutacija. To je, dakle, materijalni nosilac razlika koje postoje u čovečanstvu. I sada, ako uporedimo, recimo, jednog Afrikanca i jednog Azijata ili Evropljanina, što se tiče sekvence, dakle, tih slova unutar jednog gena, i ako vidimo da postoje razlike, male razlike, na istom mestu, ista razlika na istom mestu, dakle, ista mutacija, onda je očigledno da ta dva čoveka imaju zajedničkog pretka. Ako postoje razlike, onda je očigledno da oni nisu u srodstvu. I tako, kada napravimo jedan mozaik i uporedimo mnogo populacija, a u svetu su urađene analize za mnoge gene i u stotinama populacija, mi možemo danas da sklopimo mozaik. Dakle, u genima je zapisana istorija čovečanstva. Kao što je zapisano u Svetom pismu, kao što imamo tablicu naroda u 10. glavi prve knjige Mojsijeve, tako imamo zapisanu tablicu naroda i istoriju čovečanstva u genima. I ono što je zanimljivo, upravo zahvaljujući toj tablici, u genima i tim malim promenama, mutacijama, koje naročito posle potopa, o tome smo govorili na prošlom predavanju, dolaze do izražaja, mi možemo danas da pratimo, dakle, razvoj ljudskih populacija i uopšte čovečanstva, širenje čoveka na planeti Zemlji. Dakle, to je neko osnovno znanje koje nam je potrebno da bismo razumeli teoriju uskog grla, a sada bih još samo par osnovnih stvari rekao o onoj fundamentalnoj genetici ili mendelovskoj genetici. Dakle, Gregor Mendel je u prošlom veku postavio temelje, otkrio temelje zakona o nasleđivanju, o čemu smo nešto već rekli. Dakle, na primjeru ovde jednog cveta zevalice, možemo da vidimo, pošto se jedan gen nasleđuje od oca, jedan od majke. I pošto, kako smo rekli, geni mogu da nose male mutacije u sebi, to neki gen može da bude funkcionalniji, a neki manje funkcionalan. I zato postoje dominantni i za isti gen, recesivne forme gena, koje imaju mutaciju. Kada se ukrste, dakle, cvet koji ima oba dominantna, i od oca i od majke, dominantan gen, to mi zovemo aleli u genetici, dakle, dominantne alele za jedan gen, sa biljkom koja ima oba, i od oca i od majke, recesivne alele za isti gen, onda dolazi, dakle, do mešanja dominantnih i recesivnih, i u slučaju, dakle, ovog cveta, sledeća generacija, prva generacija potomstva će biti roze boje, zato što se nadopunjavaju ovi geni, i praktično kada pomešate crveno i belo u likovnoj umetnosti, ili tako, znamo da se dobija roze. Ali, u drugoj generaciji, ponovo dolazi do slobodnog mešanja, i kada se ukrste ovi roze, cvetovi, koji nose i veliko A i malo A, sa drugim cvetovima koje nose veliko A i malo A, dolazi do slobodnog kombinovanja, dakle, kod potomstva, i od oca i od majke, velikih i malih, dakle, dominantnih i recesivnih alela, i mi ćemo u drugoj generaciji, dakle, kod unuka ovih cvetova gornjih, imati sve tri forme, i to u određenoj proporciji, što sada nije bitno. Imaćemo i jedinke koje imaju oba dominantna gena, i od oca i od majke, imat ćemo i jedinke koje imaju oba recesivna gena, a isto tako imat ćemo i ovu središnju formu. Ovi dominantni uvek mogu da daju samo dominantne, ako se naravno ne ukrštaju sa recesivnima, jer nemaju genetički kapacitet da daju bilo šta drugo, jer imaju samo tu formu gena. A isto tako ovi recesivni, ako se ukrštaju sa recesivnima, mogu da daju samo isto to. Ali zato ovi roze su uvek generatori, izvor raznovrsnosti. I na osnovu tih osnovnih zakona genetike mi objašnjavamo jednostavno raznovrsnost biljaka, životinja, pa i čoveka posle potopa. Jer Bog je izabrao po par životinja koje su ušle u Noevu barku. I pretpostavljamo da je on birao, dakle, svojim sveznanjem, po definiciji, ako Bog je sveznajući, birao je one jedinke koje imaju maksimalnu genetičku raznovrsnost,
kako bi uslovima posle potopa mogle što bolje da se prilagode različitim uslovima i novonastalim uslovima života na zemlji kakvih pre potopa nije bilo. Dakle, potrebno nam je i ovo znanje da bismo razumeli ne samo nastanak raznovrsnosti života unutar stvorenih vrsta posle potopa, nego i nastanka ljudskih rasa, pod znacima navoda rasa. Zvanična nauka, dakle evolucionizam, smatra da su preci čoveka majmuni koji su mogli da hodaju uspravno, takozvani Australopithecus ili južni majmuni, i koji su živeli u Africi. Ovo je lobanja jednog Australopithecusa. To je jedna druga tema, o tome smo jednom prilikom govorili, dakle o poreklu čoveka. Međutim, krećemo od toga. I sada evolucionisti moraju da robuju jednostavno svojim predkoncepcijama. Ako je Australopithecus zaista predak čoveka, pošto je žive u Africi i nigde drugde, onda je očigledno da čovek vodi poreklo iz Afrike. I sada je evolucionistička genetika opterećena, dakle, tom pogreškom u startu. Jer mi smo izneli mnoge argumente da jednostavno čovek nije nastao od majmuna, nego da je stvoren upravo onako kako je napisano u Svetom pismu. Može sledeći slajd. I sada evolucionisti opterećeni, dakle, svojom predkoncepcijom moraju da prave model kako se čovek širio planetom Zemljom. Takođe, oni su opterećeni geologijom koja je evolucionistička i koja kaže da su se kontinenti razišli mnogo pre nego što se pojavio čovek. Dakle, čovek je kada se stvorio, razvio u Africi, morao da savlađuje i da se širi planetom, dakle da savlađuje kontinente koliko je mogao kopnom, a zatim preko ostrva da naseljava i druge oblasti. To je zvanični koncept evolucionistički. Dakle, čovjek je imao mnogo problema da naseli planetu po evolucionističkom konceptu. Međutim, kako se i tu ne uklapa, i ne može da se uklapa jednostavno, jer taj koncept, vidjet ćemo, uopšte nije tačan, neka najnovija otkrića dovode evolucioniste u ćor sokak, tako da moraju da prave praktično apsurdne hipoteze. Ako je istina, kako oni tvrde, da se čovek iz Afrike, dakle, selio širom sveta i preko ostrva nekako uspevao da nađe put, to je bilo pre nekih 100.000 godina. Ali onda su iznenada da otkrili ostatke Homo erectusa, dakle, po njima jednog pretka čoveka, koji je živeo pre 800.000 godina, otkrili su ih na ostrvu Flores, dakle u Indoneziji. I sada imaju problem. Homo erectus, za koga se smatraju, oni smatraju da je izuzetno primitivan, kako se našao na ostrvu Flores? Dakle, morao je nekako da dopliva dotle. Nije mogao da dopliva, morao je, dakle, da napravi čamac. Ako je Homo erectus napravio čamac, on nije bio Homo erectus, nego Homo sapiens, razuman čovek. Sve što su oni pronašli od ostataka Homo erectusa su zapravo kamena oruđa. Nijednu jedinku nisu pronašli, ali su na osnovu toga, pošto je pronađeno na ostru, zaključili da je Homo erectus umeo da pravi brodove. E, mi smo na prošlom predavanju o mutantima, dakle o eri mutanata, rekli da su posle potopa neke ljudske populacije, usled degradacije životne sredine i uzimanja u srodstvu i mutacija, bile veoma, veoma, da kažemo, svi smo, dakle, zaključili smo da smo svi mi mutanti, ljudi koji su bili stvoreni po Božijem obličju, i svi smo mi i niski rastom, i životni vek nam je kratak i tako dalje, nosimo mnogo mutacije u sebi, ali Homo erectus je, dakle, jedan od najizraženijih formi mutacija običnog čoveka. I vidjet ćemo čak i po tome, pošto se on zaista, njegovi ostaci se nalaze na ovim ostrvima, prvi nalaz Homo erectus je upravo bio na Javi, to je onaj čuveni javanski čovek, krajem 19. veka, iskopani ostaci. To moramo, dakle, da zaključimo ili da je bio inteligentan, što je verovatno tačno, ali možemo da zaključimo i nešto drugo, gledajući biblijski koncept. Moguće je da je Homo erectus kao i ljudi, dakle kao i Homo sapiens, zapravo to je ista vrsta, samo mutanti jedne vrste, da je doplivao zajedno sa ostrvima,
Sveto pismo upravo govori o tome. Naravno, evolucionistima to ne može da padne na pamet, jer je to sa evolucionističkog stanovišta jedan apsurd u koji oni ne mogu da poveruju. Može sledeći slajd. A upravo, dakle, kreacionistički koncept ili koncept koji nam je dat u Svetom pismu, koncept stvaranja, nam kaže da se posle potopa na planini Ararat, dakle, nasukala Noeva barka i nekoliko ljudi koji su preživeli, dakle, sa svojim porodicama, vremenom su počeli da se razilaze kopnom, da šire ljudsku populaciju. Možemo na sledećem slajdu da vidimo, dakle, kako izgleda danas planina Ararat. Ona je visoka preko 5100 metara, otprilike 5150 metara i zaista dominira krajolikom Male Azije. Dakle, po biblijskom konceptu čovek nije nastao u Africi. Nije nastao ni na Araratu. Biblija jasno kaže da je čovek stvoren u Edemskom vrtu. Međutim, Biblija i kaže takođe da je čovečanstvo prošlo kroz usko grlo, što tvrdi i teorija evolucije, ali Biblija kaže da je čovečanstvo, dakle oni koji su preživeli potop i prošli kroz to genetičko usko grlo, nastavili su dakle, da se šire planetom sa planine Ararat. Dakle, to je naša kolevka. Kolevka savremene civilizacije nije u Africi. Možemo na trenutak, možemo da zadržimo ovaj slajd, da uključimo svetlo i da kažemo, dakle, nekoliko reči o samoj teoriji uskog grla. Rekli smo, dakle, da evolucionisti smatraju da je u Africi nastao čovek. To je prva pretpostavka. A druga pretpostavka je da su se neki od tih Afrikanaca raselili po planeti. I sada, kada uporedimo gene različitih populacija, dobija se sledeća slika. Afrikanci, međusobno, dakle ljudi, su izuzetno različiti, genetički su polimorfni, imaju jako mnogo razlika. Ako jednog Afrikanca, naravno sad su to i neki Severnoamerikanci, tako pošto su crnci, belci su prebacili, dakle, neke Afrikance tokom zadnjih 200-300 godina u Ameriku i zatim po celom svetu. Ako uporedimo, dakle, Afrikanca sa Evropljaninom, sa Azijatom ili bilo kojim drugim čovekom, on ima veliki stepen genetičke polimorfnosti, različitosti. I Afrikanci su međusobno jako različiti. To jako je relativan pojam, jer sam na početku rekao da svi ljudi, dakle, u poređenju sa nekim populacijama gorila, su mnogo manje različiti nego, recimo, dve gorile na 100 km. Dakle, to jako je, sad sve zavisi od skale, je li tako? Ako to jako je na skali od, recimo, milimetara, ne od metara, da se izrazim na neki način. Gorile variraju na skali od metara, jako veliko. A ljudi variraju jako veliko na skali od milimetra, možda 1000 puta manje. Ali kada uporedimo crnca sa drugim ljudima, to je jako. Dakle, u relativnom, verovatno razumete, dakle, šta hoću da kažem. A sve ostale populacije ljudi imaju jako male, opet na toj milimetarskoj skali, razlike. Razlika između jednog Kineza i Evropljanina je neznatna, jako, jako mala. I onda, evolucionisti zaključuju da su, pošto su opterećeni teorijom da je čovek nastao u Africi, da su iz Afrike, na neki volšeban način, nekoliko crnaca, dakle predaka čitavog čovečanstva, krenuli da nasele celokupan ostali svet. Par porodica je naselilo ceo svet, ali onda upadaju u paradoks da ti crnci su bili različiti od svih ostalih crnaca. Dakle, baš slučajno se tako desilo da su genetički različiti od svih ostalih crnaca, a da su zapravo imali one gene koje imaju svi belci i Azijati. Što je veoma neobično. Međutim, šta se zapravo desilo? I ne samo da je neobično, nego ne može da stoji. To je praktično fantastična hipoteza. A mi ćemo sada da pročitamo neke tekstove iz Svetog pisma koji nam jasno daju jedan veoma ozbiljan i precizan model šta se dogodilo zapravo u vezi tog uskog grla čovečanstva. Mnogo naučniji model nego onaj na koji je primorana teorija evolucije. U prvoj Mojsijevoj, u 6. glavi 10. stih,
dat je, dakle, jedan deo rodoslova, kaže se, i rodi Noje tri sina, Sima, Hama i Jafeta. Zatim, u prvoj Mojsijevoj 7:7, i uđe Noje u kovčeg, i sinovi njegovi, i žena njegova, i žene sinova njegovih s njim, radi potopa. Dakle, dat nam je broj ljudi koji su ušli u kovčeg i preživeli potop. Samo 8 ljudi, 4 muškarce i 4 žene. Zatim, u prvoj Mojsijevoj, 9:18-19, dakle, nalazimo to usko grlo u Svetom pismu. Prva Mojsijeva, 9:18-19, a bijahu sinovi Nojevi, koji izidoše iz kovčega, Sim, Ham i Jafet, a Ham je otac Hanancima. To su tri sina Nojeva i od njih se naseli sva zemlja. Biblija tvrdi, dakle, da se od ta tri sina naseli sva zemlja. Pogledajte kako je precizna, dakle, vrlo je štur, Mojsije je pisao vrlo štur, ali koliko zaključaka, naučnih zaključaka, može da se izvede iz toga što je napisao, to je prosto neverovatno. Jednostavno kaže tekst, od njih se naseli sva zemlja. Dakle, evo imamo usko grlo ovde. I sada su rešeni svi problemi. Jer, dakle, ne moraju Afrikanci da budu rodonačelnici čovečanstva, pa da budu različiti od sami sebe, pošto su svi ostali slični. Dakle, evolucionizam nailazi na apsurd kada pokuša da uklopi kockice koje ne mogu da se slože. Ali ovde imamo jednu drugu sliku. Dakle, imamo braću koji jesu slični, imamo njihove tri žene, koje su uvele u posle potopni svet, dakle, onu raznovrsnost populacija koje su nekada pre potopa živele. Možemo dalje da čitamo tekst i da vidimo koliko je ozbiljan ovaj model. Prva Mojsijeva, 8:4. Te se ustavi kovčeg 7. meseca, dana 17. na planini Araratu. Biblija nam daje tačan centar sa koga se širilo čovečanstvo na planeti Zemlje. Prva Mojsijeva, 9:25. Dakle, dogodilo se, o tome smo govorili na jednom od prethodnih predavanja, Ham, jedan od tri sina, je video golotinju svog oca, sada ne možemo, dakle, da čitamo ceo tekst, dakle, Noe se opio, zato što je posle potopa počela je fermentacija, dakle, neka dinamika biološka je drugačija na planeti Zemlji usled promenjenih uslova i on jednostavno jedući i pijući sok, verovatno od grožđa, koji je fermentisao, opio se. I sin ga je video otkrivenog, to su očigledno bila veoma moralna vremena i izrečena je kletva nad Hamom. Dakle, prva Mojsijeva 9:25. I reče proklet da je Hanan i da bude slugama braće svoje. Dakle, Bog nije neki strogi Bog. I Noe, koji je pred Bogom našao milost, očigledno, iako možda na prvi pogled možemo da mislimo, sad je on prokleo svog sina i sad zbog toga je Ham proklet. Ne, zapravo je ovo proročanstvo. Dakle, u tim rečima Bog preko svojih patrijarha i onoga što je zapisao Mojsije, daje proročanstvo o sudbini čitavih naroda. Jer Ham je otac, dakle, svih onih naroda koji su osnovali prve civilizacije, posle potopne civilizacije. Stari Egipat, Vavilon i, dakle, naselili su i Hanan, u kome se kasnije i odvija najveći deo događaja koji su opisani u Svetom pismu. Jedini preživeli potomci Hama, dakle Hamita, jesu današnji Afrikanci. Stari Egipćani su izumrli, izumrli su stari Vavilonci, izumrli su Hananski narodi, samo su Afrikanci, dakle, preživeli od Hamita. I sada ako pogledamo, ako preskočimo te 4000 godina istorije, u današnje vreme Afrikanci, zapravo i crna rasa, je, nažalost, iako to nikada nije Božja volja, i iz toga možemo da vidimo da ova kletva nije isto bila Božja volja, nego jednostavno proročanstvo, šta će ljudi da urade. Dakle, Noje je izrekao da će Ham biti slugama braće svoje. Belci su porobili Afrikance. Odveli su ih, dakle, kao živo roblje, a i dan danas, iako je sad neko vreme robovlasništva prošlo, sve afričke zemlje u kojima žive Hamovi potomci, pa nažalost i deo Evrope, čak Azije i tako dalje, je, ali upadljivo, najviše afričke zemlje su praktično pod jednom formom
ne može da se kaže kolonijalizma u starom smislu te reči, ali jednostavno pod tehnokratskom zavisnošću od zapadnog sveta. Druga dva sina, Sim i Jafet, dakle Simovci su uglavnom Arapi i Jevreji koji danas žive, a Jafetovci su svi ostali ljudi, dakle sve ostale nacije, dakle indoevropski narodi. I Simu i Jafetu i dan danas, dakle Hamovci su u poređenju sa Simovcima i Jafetovcima u podređenom položaju. U Africi se umire od gladi, u Africi se umire od bolesti, Afrika se eksploatiše, od tamo se izvoze dijamanti, drago kamenje, slonovače i tako dalje. Dakle, Afrikanci, Hamiti su sluge svoje braći. Zatim u prvoj Mojsijevoj, dakle, možemo da vidimo kako je Sveto pismo fantastično, jer unapred javlja istoriju čovečanstva. To je samo jedan detalj. Prva Mojsijeva, 9. glava, 27. stih. Bog da raširi Jafeta, da živi u šatorima Simovim, a Hanan da im bude sluga. Dakle, ponovo se to ponavlja. I kaže ovde Sveto pismo da će Jafet da se raširi. I Jafetovci praktično čitavu planetu Zemlju naseljavaju danas. Ameriku, dakle, otprilike ona oblast gde je engleski govorno jezik, to govorno područje, to su otprilike danas Jafetovci. Grubo rečeno, dakle, svi indoevropski narodi. Zatim u prvoj Mojsijevoj u 10. glavi je data precizna tablica naroda i sada ono što je dalje zanimljivo i o čemu ćemo govoriti jesu događaji zidanja Vavilonske kule. Pošto Hamu očigledno nije prijelo da bude sluga slugama braći svoje, on se prvi izdvojio i prvi je sišao sa Ararata i zasnovao je, dakle njegovi potomci su zasnovali prve civilizacije u dakle, dolini Nila u Egiptu i u dolini Tigra i Eufrata u Vavilonu. Pošto se odvojio, a tad je bilo malo ljudi, on je mnogo brže mutirao, pošto su njegovi potomci morali da se uzimaju u srodstvu koje je mnogo bliže nego što su to bili Jafetovci i Simovci koji su ostali da žive zajedno u šatorima. I mogli su svoje sinove i kćeri međusobno da udaju i da žene, i da ostvare jednu veću genetičku raznovrsnost, da znatno smanje broj mutacija. I zbog toga su danas svi Jafetovci i Semiti veoma slični genetički. Ono što sam rekao na početku, uzmemo gene i upoređujemo ljude. A Afrikanci su veoma različiti i međusobno i u odnosu na Jafetovce i Simovce. I eto u Bibliji, u istoriji koja je opisana u Bibliji, odgovor zašto jedan ogroman deo čovečanstva ima veoma malu genetičku raznovrsnost, zašto su Afrikanci različiti. Ne zato što su stariji i preci svih ostalih ljudi, nego zato što su se posle potopa prvi odvojili, živeli u veoma negostoljubivim, dakle ovi koji su preživeli u Africi, u negostoljubivim uslovima degradovali usled mutacije i uzimanja u srodstvo. Dakle, u prvoj Mojsijevoj, u 10. glavi, u 5. stihu, sada polako ulazimo u vezu, mi ćemo se na poreklu ljudskih rasa, to je praktično jedna digresija u vezi humane genetike, a sada ćemo preskočiti, dakle, i malo razmišljati o razdvajanju kontinenta i o ovom uskom grlu. Takođe, Sveto pismo daje objašnjenje kada se dogodilo razdvajanje kontinenta i kako je uticalo na čovečanstvo i na ljudske populacije. Dakle, u prvoj Mojsijevoj 10. glavi u 5. stihu se nabraja rodoslov Noevih potomaka i kaže se da se od njih razdeliše ostrva narodna na zemljama svojim, svako po jeziku svom i po porodicama svojim u narodima svojim. Dakle, ostrva su se razdelila noseći sa sobom plemena, ljude. Nije Homo erectus plivao do ostrava Flores. Ne, on je, pitanje prvo da li je to uopšte bio Homo erectus, jer su pronađeni samo ostaci oruđa, nego su jednostavno ljudi koji su neki od njih bili mutirani više, neki manje, neki su bili normalni, otplutali zajedno sa svojim ostravima. Kako je to moguće? Ovo zvuči naučno fantastično. Sada kontinenti i ostrava plutaju, plivaju. I zbog toga sam nazvao predavanje Kontinenti moreplovci.
A vidjet ćemo zapravo kako se to dogodilo, dinamiku svega toga. I samo još da kažem, u 1. Mojsijevoj u 10. glavi u 25. stihu se kaže da se Everu rodiše dva sina. Jednom beše ime Falek, jer se u njegovo vreme razdeli zemlja. Dakle, razdvajanje kontinenta, kopna, koja su samo po šavovima popucala posle udara tela koje je izazvalo potop, to kopno se razdelilo na kontinente posle, dakle, zidanja Vavilonske kule, koje je opisano u prvoj knjizi Mojsijevoj u 11. glavi. Vavilonsku kulu su zidali hamitski, dakle, Hamovi potomci, koji nisu hteli da budu sluge slugama svoje braće, i njihovi jezici su pometeni, dakle, Bog je pomeo njihove jezike. I sad vidimo praktično povezivanje genetike, geologije i društvenih nauka, filologije. Kada uporedimo jezike Simovaca i Jafetovaca, oni su veoma slični, imaju slične korene i mogu otprilike da se veoma su slični jeziku koji se govori u Indiji. A svi ostali afrički jezici su veoma različiti međusobno. I verovatno je Bog pomeo, pošto se kaže da je zbog zidanja Vavilonske kule, ne možemo sad sve tekstove da čitamo kod svojih kuća, dakle u 11. glavi 1. Mojsijeve, zbog zidanja Vavilonske kule je Bog pomeo jezike određenom broju ljudi. I na taj način oni, dakle, koji nisu hteli da žive po principima po kojima čovjek samo može da živi, nego su ponovo i posle potopa okrenuli leđa Bogu, na taj način je Bog usporio razvoj greha na planeti Zemlji. I možemo još da vidimo, zanimljivo je da je upravo zidali su Vavilonsku kulu i taj grad da se ne bi rasejali po zemlji. To se kaže u 11. glavi u 4. stihu. A upravo zato su rasejani po planeti Zemlji. I sad kako su to Hamovci rasejani? To ćemo da vidimo u nastavku predavanja, možemo da pređemo na slajdove. Dakle, planina Ararat, sa koje je krenula posle potopna istorija. I sada na ovom slajdu, dakle, vidimo kartu planete Zemlje i vidimo ta ostrva narodna, tako zvana. Različitim bojama su označene različite etničke grupe ljudi. Ovo su Indijanci, dakle južno i severno američki, ovo su azijski narodi, afrički narodi, australijski, dakle aboriđini, i narodi koji su živeli na ostrvima u Indijskom okeanu. Ovo je neka slika koja je postojala pre dominacije zapadnog čoveka, dakle pre nego što su Evropljani osvojili Ameriku i južnu Afriku, Argentinu, Brazil i tako dalje, i pre nego što su naselili Australiju, a takođe i Afriku su isto kolonizovali. Ako sada pogledamo ostrvo Madagaskar, koje se nalazi relativno u blizini afričke obale, zanimljivo je da ljudi koji tu autohtono žive, etnički odgovaraju grupi ljudi koji žive na ostrvima Sumatra, Java, Borneo i tako dalje, koja su 4000 km udaljena. Nigde na kopnu oni nisu ostavili svoj trag. Nigde, dakle, od Afrike, a morali bi po teoriji evolucije, ako su se rasprostrali na ova ostrva, od Afrike, dakle, nigde preko Azije, Indije, jugoistočne Azije, oni nisu ostavili svoj trag, trag svog postojanja, nego odjednom evo ih ovde na ostrvima. Što znači da su morali da plivaju, ako prihvatimo evoluciju. Međutim, nije tačno. Kopna su bila još uvek relativno povezana, vidjet ćemo kasnije šemu, i narodi, ova ostrva su bila međusobno veoma bliska. Narodi koji su tu živeli su se veoma brzo razdelili kada je kopno počelo, zapravo kada je zemlja počela da se širi, i oni su otplutali, kako kaže Sveto pismo, na svojim ostrvima. I Biblija jedino daje logično objašnjenje kako su sada tako udaljeni, a pripadaju istoj etničkoj grupi. Dakle, u svakom slučaju, u svakom pojedinačnom problemu, Biblija izuzetno dominira nad evolucionističkim pogledom na svet.
ima mnogo veću objašnjavalačku sposobnost. Može sledeći slajd. To naravno ne važi samo za čoveka, dakle nisu se samo ljudske populacije razdelile po planeti, nego su se razdelile i populacije životinja. Od jednog para papagaja koji su naseljavali oblast koja se podelila u ostrva u Bahamskom arhipelagu, praktično na svakom ostravu u izolaciji, usled dakle one mutacije koje postoje kod čoveka, isti mehanizmi postoje i kod životinja. I te razlike koje su se pojavile u ljudskim populacijama dovele su praktično i do te mikroevolucije različitih vrsta i životinja i biljaka i tako dalje na ostravima, dakle usled izolacije. Potpuno isti genetički mehanizmi vladaju i za čoveka i za životinje. I sada da uđemo u ovu digresiju što se tiče nastanka ljudskih rasa. Kako su to mogle od osmoro ljudi koji su preživali potop da nastanu sve najrazličitije grupe ljudi i populacija koje žive danas? Može sledeći slajd. Pošto sada imamo osnovno znanje iz genetike, bit će nam, nadam se, lako da damo odgovor na to pitanje. Ovde vidimo šemu, jedan biohemijski put koji se odigrava u ćelijama naše kože. U našoj koži, dakle, razvija se pigment melanin, taman pigment, naročito pod uticajem sunčevih zraka je jača produkcija tog pigmenta i ona štiti, dakle, od sunčevog ultraljubičastog zračenja. Zato na suncu pocrnimo. Melanin određuje boju kože, dakle, on može da se varira usled uslova, dakle usled sunčanja ili izbjegavanja sunca, možemo da budemo svetli ili tamniji. Ali svaka ljudska populacija ima neki nasledni nivo melanina u svojoj koži. Dakle, nešto što se nasleđuje. I na osnovu praktično najviše boje kože mi razlikujemo nešto što su neke ljudi nazivali rase, a zapravo te razlike su mnogo manje. Mi ne možemo da crnce nazivamo rasom. Ne, to je samo jedna grupa populacija čovečanstva. I tako, na osnovu boje kože i razlika u količini melanina u koži, mi razlikujemo, uslovno rečeno, ajde, pošto je to uvreženo u narodu, pa ćemo da koristimo tu terminologiju, crnu rasu, crvenu rasu, žutu i belu rasu. Ako pogledamo put sinteze melanina, on se sintetiše od jedne aminokiseline, sad nije to bitno, i u toj sintezi učestvuju dva enzima u ovom osnovnom putu, a zatim, pošto je sinteza jako složena, još nekoliko fermenata učestvuje u proizvodnji, to su molekularne mašine koje funkcionišu u našem organizmu. Te molekularne mašine zapravo su zapisane u genima. Ako je gen mutiran, proizvede se, u ćeliji se proizvede malo različita molekularna mašina. I ona ne može da radi svoj posao onako kako je to stvoritelj predvideo. I zbog toga, dakle, zbog nekoliko gena koji učestvuju u proizvodnji melanina i zbog mutacije u nekoliko gena, mi imamo celokupnu varijabilnost, dakle, obojenosti kože svih populacija ljudi koji žive danas na planeti Zemlje. Računa se negde 4 do 5 različitih gena sa onim svojim dominantnim i recesivnim osobinama, ako se sećate, učestvuju u formiranju boje kože. Može sledeći slajd. Mi nećemo, dakle, da bismo uprostili model i da bi nam bilo jasno kako su nastale ljudske rase od samo osmoro ljudi, nećemo računati svih 4-5 gena sa tim njihovim varijantama alelima, nego ćemo uzeti samo 2 gena. Dakle, da samo 2 gena diktiraju količinu melanina u koži, boju kože. Neka to budu geni A i gen B. I sada, dakle, svaka jedinka ima gen A od oca i od majke i gen B od oca i od majke. Ako otac ima recesivne, dakle i A i B, i ako majka ima recesivne A i B, dakle, one koji produkuju, gene koji produkuju malo melanina ili gotovo ništa melanina, dete će imati samo tu mogućnost, dakle, da ima bledu kožu. Imaće malo A, malo A, malo B i od oca i od majke i njegova koža će biti veoma bledunjava.
Sa druge strane, drugi ekstrem, ako je dete od oca nasledilo dominantne gene i za A i za B, i od majke nasledilo dominantan gen i za A i za B, dete će biti crni crnac, onako najcrnije što može. I sada imamo kombinaciju drugih, dakle, mogućnosti da ima malo A veliko B ili veliko A malo B. I kombinacije od oca i od majke, pošto su dva gena sa četiri moguće kombinacije, ukupno imamo 16 kombinacija. I tih 16 kombinacija daje čitavu paletu obojenosti kože svih populacija. Dakle, rekli smo, ovo je uprošćeni model sa samo dva gena. Prava situacija je da negde bar 4 ili 5 gena diktira boju kože, što znači da je ta paleta još mnogo detaljnija, ima mnogo više prelaza u obojenosti kože. Ali da bismo razumeli, za prepotopnog čoveka smo rekli da je verovatno da je i on i životinje koje su nasledile posle potopnu zemlju su imale veliku heterozigotnost svojih gena, dakle veliku varijabilnost. A za čoveka čak u Svetom pismu postoje i neposredne indikacije, pošto je Adam zapravo čovek od zemlje ili čovek od crvene zemlje. Današnji crvenokošci, ili da kažemo neka forma Indijaca, recimo, pa možemo da je sretnemo i kod crvenokožaca današnjih, je najbliža, verovatno najbliža po obojenosti kože ljudima koji su živeli pre potopa. I to je populacija koja ima najveću heterozigotnost gena za pigmentaciju kože. Dakle, kod njih imamo kombinacije veliko A malo B ili veliko B malo A. Ta populacija može da da, kombinujući se, sećate se onih roze cvetova. Roze cvet može da da i crvene i bele cvetove, i roze cvetove. Ali crveni cvetovi mogu da daju samo crvene i beli samo bele, ako se međusobno ukrštaju. Isto tako, belac koji ima samo ove recesivne gene, može u ukrštanju sa istom takvom jedinkom da da samo bele ljude. A isto tako crnac može da da samo crnca. Ali ova srednja forma, koja je varijabilna, može uvek da da kombinacijom i najbleđe i najtamnije oblike. I zaista možete da vidite, ja nemam nažalost na slajdu, ali često u Indiji recimo, gde upravo ta forma ljudi živi, u jednoj porodici otac i majka, recimo, imaju 15 dece. I od tih 15 dece neka su skoro bela, kao Evropljani, a neka su toliko tamnoputa da podsjećaju na crnce. I vidimo da u jednoj jedinoj generaciji, dakle, ta središnja forma može da da velike varijacije. Ono što se tiče boje kože, tiče se i drugih karakteristika, debljine usana, širine nosa, da li su oči kose ili nisu i tako dalje. Dakle, sve ono na osnovu čega mi određujemo, po znacima navoda, rase ljudi, su osobine diktirane genima pod istim ovim zakonima. I ta srednja forma ljudi koja je preživela potop mogla je da da celokupnu, zaista da da celokupnu raznovrsnost ljudi koji žive danas. Prema tome, kada neko postavi pitanje kako su to od osmoro ljudi mogli da nastanu ljudske rase, ako je taj neko biolog, onda zaista nema pojma o biologiji, ako je laik, može da mu se svakako oprosti i da se da objašnjenje. Dakle, vidimo da je Biblija izuzetno dominantna, ajde sad govorimo o genetici pa da upotrebim i tu dominantnost, dominantna u naučnom objašnjavanju istorije čovečanstva i svih praktično bioloških i fizičkih fenomena na planeti Zemlji. Dakle, to je bila ta digresija koja je vezana za genetiku čoveka posle potopa, a sada ćemo se vratiti, dakle, i preći na geotektoniku i na kraju je ponovo povezati sa čovečanstvom i sa tom teorijom uskog gena i raseljavanja čovečanstva posle potopa. Dakle, u najkraćim crtama, planeta Zemlja ima poluprečnik od 6371 kilometar. Mi smo zagrebali samo nekih desetak kilometara, ne znam, najdublje bušotine, nisu sigurno preko 15, možda 20 kilometara, ja to zaista nije moja oblast i ne pratim je. Ono što znam, otprilike 10 kilometara je čovek zagrebao u dubinu Zemlje.
praveći bušotine. Iza toga mi pojma nemamo šta se nalazi u zemlji. Ali ipak na osnovu nekih fizičkih fenomena možemo da zaključimo. Dakle, unutrašnjost zemlje je potpuna nepoznanica za nas, kao i bilo koja druga planeta. Čovek tamo nikada nije kročio. Može sledeći slajd. Ali, na osnovu, dakle, recimo, seizmičkih talasa ili zemljotresa, kada se dogodi zemljotres u epicentru, taj trus, talas se širi kroz zemljenu koru. Kada dođe do oblasti koja se po gustini razlikuje, on se prelama. Kao svetlo, recimo, stavite slamčicu u čašu sa limunadom. Iz polja će vam izgledati kao da je slamčica prelomljena, zato što se svetlost prelama prilikom prelaska iz vazduha u tečnost, pošto je ono gušća sredina. Isto tako prelamaju se talasi prilikom prelaska iz ređe u gušću sredinu. I sada kada neka stanica za merenje, dakle neka seizmološka stanica, posle izvesnog zakašnjenja registruje na drugoj strani sveta neki jak potres, na osnovu tog zaostajanja talasa može da se izračuna, dakle, kolika je gustina u unutrašnjosti zemlje, iako nikada tamo nismo bili. I kada se ta gustina uporedi po tablicama, dakle, sa gustinom određenih metala pod tim pritiscima, možemo da zaključimo kakva je unutrašnja zemlje. Dakle, kora je, čvrsta kora je izuzetno tanka, možda nekih do 50 kilometara, a zatim ispod nje se nalazi nekoliko slojeva. Prvi je sijal. Sačinjen je, možemo na sledećem slajdu, mislim da se vidi bolje. Tako, sijal, dakle, sačinjen je od silicijuma i aluminijuma, a ispod njega je sima od silicijuma i magnezijuma. I ispod njih se nalazi nife, zapravo nikl i gvožđe. Fe je oznaka, hemijska oznaka za gvožđe. I ovde, dakle, vidimo na preseku zemlje. Dakle, zemljina kora, zatim sima, sijal, sima i onda nife i praktično smatra se da je jezgro od samog gvožđa. Temperature su unutra ogromne, prelaze milion stepeni Celzijusovih, pritisci su, verovatno i nekoliko miliona, pritisci su oko milion puta veći nego na površini zemlje. Ono što je zanimljivo jeste da je unutrašnjost zemlje upravo zbog tih pritisaka u tečnom stanju. Iako su to stene, one su otopljene i tečne su. Ako su one tečne, onda je očigledno da kora po njima pliva. A ako kora pliva i ako postoje kontinenti koji su mogli da se razdvoje, pošto su pukotine posle potopa nastale, onda je očigledno da su kontinenti bili moreplovci. Ali nisu plovili po morima na površini, nego su plovili po tom ogromnom unutrašnjem okeanu otopljene magme, da tako kažem. Dakle, gvožđa i nikla. I ovaj sijal, kada ga vidimo na preseku, a sve na osnovu tih podataka koji se dobijaju prelamanjem seizmičkih talasa kroz zemlju, možemo da vidimo da tamo gde su planine, tamo je sijal i u dubinu najdalje doseže. A tamo gde je more, gde je depresija, tu je veoma blizu sima. I kora je jako tanka. Nešto kao zub. Što veći zub ovde, to ima i dublji koren. Ili kao drvo. Ili kao santa leda. Tako da, kontinenti praktično imaju svoj koren. Taj koren ih stabiliše i na osnovu toga oni kao sante, kontinenti kao sante, plivaju po jednom unutrašnjem tečnom sloju. E sad, po teoriji evolucije, to je trajalo jako sporo i trajalo je milionima godina. Može sledeći slajd. Alfred Wegener, dakle, kao što je Darwin praktično bio amater u oblasti biologije, pa je dao teoriju evolucije, kao što su začetnici moderne geologije bili amateri, jednom prilikom sam o tome govorio, jedan je bio advokat, jedan je bio farmer, dakle, nijedan od njih nije bio učeni školovan geolog, tako i Alfred Wegener, koji je bio astronom svaka mu čast, dakle kolega prirodnjak, bavio se astronomijom, ali se eto usudio da se bavi i geotektonikom, pa je dao teoriju o pomeranju kontinenta. Dakle, Alfred Wegener
je tu negde u prvoj polovini, negde 1930. godine, dao teoriju o tome da su kontinenti plutali i da su se razilazili po zemljinoj površini. Ta teorija je tačna, ali nije tačno datiranje vremena. Dakle, kao i svi evolucionisti, i Alfred Wegener je bio opterećen evolucionističkim pogledom na svet. I za to plutanje kontinenta on je morao da pretpostavi milione godina. Može sledeći slajd. I možemo da vidimo rekonstrukciju kako su to kontinenti plutali. Dakle, pre potopa je verovatno postojala jedinstvena kopnena masa, kako možemo da pročitamo u prvoj Mojsijevoj, i onda je udar asteroida izazvao pukotine. Međutim, tek u Falekovo vreme, u prvoj Mojsijevoj 10. glava 25. stih, sa prošlog predavanja, ako se sećate grafikona, kad je živela koja generacija ljudi posle potopa, možemo tačno da izvedemo vreme u kome je živeo Falek. I to vreme je otprilike bilo negde oko 200 do 300 godina, između 200 i 300, pošto je on živeo 200 i nešto godina, posle potopa. U to vreme su se razdvojili kontinenti. Dakle, vidimo zvanični stav nauke. Pre 200 miliona godina, pa pre 180 miliona godina, kontinenti počinju da se razilaze. I onda pre 135 miliona godina, kakva je bila slika, zanimljivo da je Indija bila povezana sa Afrikom, negde u žlebu između Afrike, južnog pola, dakle Antarktika, i Australije. Indija je putovala prema Aziji i udarila je u Aziju, prilikom udara nabrale su se planine Himalaje, današnje najviše planine. Dakle, tu se povezuje orogeneza, dakle formiranje planina, sa geotektonikom. Ali ono što treba da zapamtimo, dakle, da po teoriji evolucije to je trajalo milionima godina i stotinama miliona godina, mnogo pre nego što se pojavio čovek. Može sledeći slajd. I evo ovde možemo da vidimo glavne zone razdvajanja kontinenta nalaze se upravo u okeanima. To su brazde koje se pružaju praktično od severnog do južnog pola unutar okeana. Što se tiče Atlantskog okeana, takođe i Indijskog i ovde Pacifika. Može sledeći slajd. Alfred Wegener je dao svakako dokaze za to da su kopna ranije bila spojena. I to i može da se dokaže, ili istinito. Na kraju krajeva piše u Svetom pismu. Ali nikada nije dao dokaze kada se to dogodilo. Jedan od dokaza, dakle nećemo sada mnogo da ulazimo u to, nemamo ni vremena. Uglavnom, evo vidimo ovde kontinente kako su bili spojeni pre potopa. I sada ako se analiziraju fosili jedne vrste izumrlog gmizavca, onda se vidi da se fosili nalaze i na jugu Afrike, nalaze se čak i na Antarktiku pod večnim ledom danas, koji očigledno nije večan jer ranije ga nije bilo, i nalaze se, dakle, u Indiji. Ta životinja je živela u jednoj oblasti koja se kasnije razdelila na kontinente. Na osnovu takvih nalaza, dakle, mnogih drugih nalaza i dokaza, tačno može da se pokaže koja kopna i kako su bila povezana. Takođe, kontinenti su zadržali obrise, konture, i oni se uklapaju kao slagalice. Da je tačan evolucionistički koncept, usled erozije, dakle, kada se to dogodilo, usled erozije bi se potpuno narušila ta slika uklapanja. I više kontinenti ne bi mogli tako lepo da se uklapaju. Dakle, sami njihovi obrisi nam govore da se sve to dogodilo mnogo bliže, praktično u istorijsko vreme. Može se odstaviti. I ovde možemo da vidimo šta, kako izgleda, dakle, ta zona širenja kopna, širenja kontinenta, ona se nalazi u sredini okeana. Dakle, u okeanima se produkuje, stalno izbija na dnu okeana, na dubini od nekoliko hiljada metara. Izbija lava iz zemlje i polako se širi na obe strane razdvajajući kontinente. To je danas jedan spor proces, ali je nekada bio očigledno mnogo dinamičniji, mnogo brži u vreme Faleka. I tada su se kontinenti razdvojili, a ova sada mala pomeranja koja mere naučnici, pa onda smatraju da je uvek bilo tako. To je zapravo samo inercija. Kontinenti su imali određenu brzinu i sad kako se zaustavljaju, jako sporo, možda nekoliko centimetara godišnje, se oni još uvek pomeraju. Evo kako izgleda ta dinamika. Dakle, ovo je brazda na dnu okeana,
i u tu brazdu stalno se umeće nova količina lave. Lava se u vodi hladi i ovde vidimo slojeve, dakle sve starije i starije, i ti slojevi guraju kontinente, pošto smo rekli da su kontinenti ostrva, da oni plivaju, jednostavno slojevi koji izbijaju vremenom guraju kontinente. Na taj način su se formirali baseni okeana. Svaki geolog i evolucionista će priznati da su dna okeana mnogo mlađa od kopna. Naravno, oni to mere milionima godina, ali u svakom slučaju priznaće da su mnogo mlađa. I onda se postavlja pitanje gde je bila ta zemljina kora pre potopa. Očigledno je Bog posle, dakle, obaranja onog vodenog omotača i posle plavljenja čitave planete morao da reši pitanje gde će da spremi tu silnu vodu, jer se ponovo pojavilo kopno. I Bog je na ovaj način, ovom dinamikom, koja je naravno bila mnogo brža nego sada, formirao jednostavno okeane u koje je sakupio vodu. To su sada ogromni vodeni baseni u kojima se nalazi voda iz vremena potopa. Zanimljivo jedno mesto u Svetom pismu nalazi se u knjizi o Jovu. Kazat ću vam gde se nalazi. Otprilike 38. glava 16. stih. Možemo da pročitamo, ne moramo da palimo svetlo. U tom stihu Bog pita Jova, postavlja mu niz pitanja, između ostalih jedno pitanje je: jesi li dolazio do dubina morskih i po dnu propasti jesi li hodao? Čovek 20. veka sa svojom naukom i tehnologijom uspeo je da se spusti na dubine okeana i upravo ovo je mesto, dakle zanimljivo je, sva ta pitanja koje je Bog postavljao ranije, mi u današnje vreme možemo da kažemo bili smo tu. Do zvezda nismo bili i to pitanje Bog postavlja, ali na mnoga pitanja sada imamo odgovor. I ipak čovečanstvo nije bolje nego što je bilo nekada. Čak šta više, verovatno smo i gori nego prethodne generacije. I upravo tu na dnu okeana, dakle, vidimo grotla vulkana koji izbijaju i stalno proizvode, to je na dubini od nekih 4-5 hiljada metara u okeanu, stalno formiraju novu zemljinu koru i odvajaju kontinente. Dakle, to je mesto na kome nastaje odvajanje kontinenta danas. To je veoma sporo danas. U ranije vreme, dakle, bilo je svakako mnogo brže. I možemo, dakle, da spomenemo u tom kontekstu i orogenezu ili formiranje planina. Ako imate, recimo, jednu tkaninu, možda maramicu, ili bilo šta drugo, ili, recimo, domaćica, kada razvije testo na stolu, pravi neke rezance ili bilo šta. I ako pokušate sada tu tkaninu ili testo da odgurnete, da ga pomerite, ono će se zbog trenja sa stolom, sa površinom stola, na jednom mestu nabrati. Formirat će nabore. E isto tako, kada je Bog pomerio kontinente, kada su kopna otplutala, došlo je do trenja sa unutrašnjim slojevima i podigle su se venačne planine. Sve venačne planine koje postoje na planeti Zemlje su posle potopne. Alpi, Himalaji, Ural, Kavkaz, tako dalje. Venačne planine, Andi, recimo, venačne planine u Severnoj Americi, Kordiljeri, takođe u Južnoj Americi, tako dalje. Sve te planine su nastale nabiranjem usled pomeranja kontinenta. Ta izdizanja su bila jako brza. I čak su i opisane u psalmu 104. s tim što se ne vidi najjasnije iz prevoda Daničić-Karadžić, ali recimo iz prevoda Bakotić se jasnije vidi da se u tom psalmu zapravo govori o uzdizanju kopna, o uzdizanju planina i o spuštanju dolina. Dakle, dinamika, geološka dinamika zemlje posle potopa je u jednom periodu, otprilike 200-300 godina posle potopa, u Falekovo vreme, bila veoma izražena. Može slediti slajd. I evo ovde jedna evolucionistička šema kako su se kopna uzdizala. Često na planinama nalazimo fosile školjki, recimo, koje žive u morima. Kopna su se uzdizala, ali po evolucionistima to je trajalo milionima godina i oni priznaju, dakle, svakako da je bilo uzdizanje kopna.
I na ovom slajdu vidimo grupe venačnih planina širom sveta. I ako pogledate, dakle, čitava zapadna strana Severne i Južne Amerike je prekrivena planinama. Zašto? Zato što se ono testo ili maramica gurala sa ove strane. I onda se ovde nabralo. Kada je Bog razdvojio kontinente, ovde se formirao nabor. Nastale su planine. Kada je Indija udarila u Aziju, formirale su se planine, venačne. Takođe, dakle, praktično, smer prostiranja planina širom sveta pokazuje nam kojim smerovima se kontinenti razilazili. Australija je išla od Afrike i od Antarktika. I evo ga, nabor je upravo tu gde i treba da bude. Sve se uklapa. Međutim, ne uklapa se datiranje. Nije to bilo pre 150 miliona i pre 200 miliona godina, nego su ljudi sišli sa Ararata, naselili ostrva, neke čak Bog raselio, verovatno na neki nadprirodan način, u to ne možemo da ulazimo, niti je domen naučnih predavanja, da li ih je prebacio, teleportovao ili šta je bilo, možemo da spekulišemo, ali od toga nema mnogo koristi. Uglavnom, ljudi su, dakle, u Falekovo vreme, tačno nam je dato u Svetom pismu, otplivali, otplutali na svojim kontinentima i na ostrvima. Kada su se jednom izolovali, oni geni koje su poneli, više nisu mogli da se mešaju sa genima drugih ljudskih populacija. I tako su nastale određene, naročito to kod ostravskih naroda izraženo, određene crte i karakteristike lica i fizionomije različitih ljudskih grupa. Takođe, kada pogledamo aktivnost vulkana na zemlji, upravo tu gde su venačne planine i gde je širenje, gde je nabiranje planina i linije gde je širenje zemlje, upravo tu se nalazi najveća vulkanska aktivnost. Jer tu gde je trenje dolazi do otapanja stena u zemljinoj kori i izbija lava. Kao bubuljica kada počne da rasti, mora da izbije negde. I onda izbija tamo gde najlakše može. Isto je praktično i sa zemljinom korom. Ona posle potopa pati od bubuljica. Može sledeći slajd? Isto je i sa zemljotresima. Upravo su to seizmički najtrusnija područja, zone širenja kontinenta i zapravo ta zona sabijanja gde su se nabrale planine. Dakle, vidimo da se sve uklapa. Kopna su zaista plivala, ona su moreplovci. Evo vidimo ovde jasno venačne planine kako se izdvajaju nad dolinama. Takođe, možemo jasno da vidimo kako se uklapaju kontinenti i dan danas. I sada je ostalo nešto zanimljivo u vezi Južne Amerike i Afrike. Ajde da damo neki dokaz. Rekli smo, već smo jednostavno dali neke argumente koji su logični, da su narodi plutali na svojim ostrvima i da Homo erectus nije plivao 4000 km da bi naselio ostrvo Flores, ali daj da damo neki opipljiviji argument da je u vreme istorije Afrika, recimo Južna Amerika, samo na tom detalju ćemo se zaustaviti, bile mnogo bliže. I da je čovek mogao da komunicira između Afrike i Južne Amerike i da nije tek Kolumbo taj koji je prvi uspeo. On je uspeo, od kad postoji Atlantski okean toliki koliki je sad, uspeo je da dopre do Amerike. Ali ranije kada su kopna bila bliža, ljudima to nije bio problem. I sada da vidimo neke dokaze za to. Dakle, dokaze da su u istorijsko vreme kontinenti bili bliži nego što su sada. I ovo je, dakle, jedna hipoteza o širenju kontinenta. Ta hipoteza kaže da je verovatno zemljina kora se raširila, da je zemlja sada ima veći obim nego što je imala ranije i da su se zbog toga razdvojili kontinenti. Dakle, evolucionisti pokušavaju da objasne zašto je uopšte došlo do razilaženja kontinenta, i tu pokušavaju da daju razne hipoteze. Jedino logično rešenje opet daje Biblija, jer je logično da ona voda morala negde da ode. I Bog je možda i povećao obim zemlje, formirajući, dakle, basene okeana. I evo ovde možemo da vidimo u Falekovo vreme. Dakle, Falek je živeo 239 godina i u tom periodu
dakle od 1750. posle stvaranja, negde do 2000. posle stvaranja, razdvojeni su kontinenti. Dakle, Biblija nam daje tačno i vremenski period kad se to dogodilo. I evo sada da vidimo neke od dokaza da je čovek, čitavo čovečanstvo zapravo u poslepotopnim vremenima imao jednu jedinstvenu kulturu. Ovo su zidne slikarije pećinskih ljudi iz Evrope, neposredno posle potopa. Zapazite stil. Dakle, uglavnom je to gar ili neki biljni pigmenti. Glavni motiv su životinje od kojih se čovjek hranio. U Africi, dakle, ništa gluplji Afrikanci od Evropljana, isto su prikazivali scene lova, životinje, imam i te slajdove, jednostavno veliki broj slajdova da ne bi opterećivao predavanje nepotrebno. Opet su tu, dakle, scene iz lova, isti stil na stenama, opet pigmenti i gar. I vidimo da su Afrikanci veoma rano, posle potopa, praktično nekoliko generacija dobili onu fizionomiju koju imaju sada. Vidimo da je njihova koža crna, tako su i prikazali sebe. Dakle, Hamovci, bar u tom delu sveta, su ona kombinacija veliko A, veliko B i oni više nisu mogli da variraju. Ostali su crni. I evo ovde sad jedna zanimljivost. U Australiji, za koju smo rekli da su na njoj razvijeni torbari, živela je po evolucionistima pre nekoliko miliona godina jedna džinovska vrsta kengura koja je bila mesojed. Taj kengur je bio velik negde 2-3 metra, zapravo čak do 5 metara velik, pošto ovi današnji su do 2 metra, ovi najveći kenguri. I smatra se da je on živeo mnogo pre nego što se pojavio čovek. Ali avaj, istorijski argumenti i arheološki nalazi često pobrkaju konce evolucionistima. Može sledeći slajd? Australijanci su nacrtali, pošto su se i oni bavili pećinskim slikarstvom, kao i sve druge populacije ljudi, to je tad bila moda, kao recimo danas tetovaža, naslikali su tu izumrlu vrstu. I očigledno je ona živela u vreme kada i čovek. Ovde je čak njeni scena lova, kao da je domaća životinja u pitanju. Dakle, širom planete Zemlje, posle potopa, čovjek se bavio pećinskim slikarstvom. Jer drugim i nije mogao, jedino u zonama, dakle, gde su uslovi bili dobri, on je osnovao kulture visoke, dakle, visoko civilizovane društva. I sada još samo par reči da kažemo o Australijancima. Domorodački Australijanci, aboridžini, oni su po svojim karakteristikama negroidi, crnci. Takođe i dakle, narod koji naseljava Maori, dakle, koji naseljavaju Novu Gvineju. Otkuda crnci u Australiji? Dakle, žive u Africi i žive u Australiji. A između njih 4000 km ambisa i put koji su morali da prevale preko Azije. Jedino objašnjenje, to je jedan od dokaza, jedino objašnjenje je da su oni otplutali, jer smo videli da je Australija bila jako blizu Afrike, to su Hamovci, dakle Hamovi potomci, koji su otplutali zajedno sa svojim kopnom. To su Afrikanci koji su se našli 4000 km dalje od Afrikanaca, ali su i dalje genetički, i kada uporedimo njihove gene, oni su čisti Hamovci, veoma slični Afrikancima. Ali rekli smo, dakle, da postoje velike varijacije, u svakom slučaju slični su njima, a ne Jafetovcima i Simovcima. Dakle, to je jedan od dokaza da je čovjek plutao zajedno sa kontinentom. I konačno, uporedimo sada kulture koje su se razvile u Africi i u Južnoj Americi. I bit će nam jasno da su ta kopna nekada bila mnogo bliže i da su kulture bile povezane. Ovo je čuvena piramida, Keopsova piramida u Egiptu, u dolini Faraona. Dakle, stari Egipćani su imali običaj da prave piramide. Nećemo ulaziti u to zbog čega su radili. Uglavnom, mnogi od piramida su bile grobovi faraona, dakle, kraljeva. Može sledeći slajd. U Južnoj Americi, u Centralnoj Americi, kultura Maja, dakle, Indijanaca koji su razvili visoki stepen civilizacije, takođe ima piramide, kao i Egipćani. Sada su udaljeni hiljadama kilometara, ali su nekada očigledno bili povezani.
To je prva sličnost između Maja i Egipćana. Idemo dalje. Zidne slikarije u samim grobnicama Egipćana su bile karakteristične. Prvo, imali su hieroglifsko pismo, slikovno pismo, a drugo, dakle, imali su slike u dve dimenzije, nisu znali da pokažu čovjeka u perspektivi, nego su ga pokazivali bočno u dve dimenzije. Pogledajte pigmente koji se koriste, pigmentne boje. Sada da vidimo adekvatnu situaciju kod Maja u Južnoj Americi. Opet je u pitanju grob i pigmentne slike u dve dimenzije. Veoma slično. Čak kod Egipćana nisam našao adekvatan slajd, čak isti stil gradnje, ovakvo nacvođenje, odaja u kome su počivali kraljevi, možemo da nađemo. Dakle, isti stil arhitekture. Verovatno su i tada arhitekte i građevinari putovali po svetu da zarade neki dinar. Zatim, Egipćani su imali običaj da mumificiraju, da prepariraju faraone, kraljeve i više slojeve, više staleže stanovništva. Sada u to nećemo ulaziti zbog čega su radili. Mumificiranje je takođe poznato širom Južne Amerike. Mnogi Indijanci, dakle ne samo Maje, nego mnogi Indijanci sa Anda su umeli da mumificiraju, da vidimo mumiju jednog deteta. To je vezano, dakle, samo za ove dve kulture. I na kraju, jedna zanimljivost. U Južnoj Americi, među Olmecima, dakle, Indijancima takođe koji su živeli tamo, često se nalaze skulpture ljudi koji imaju crte lica koje su nedvosmisleno negroidne, dakle crnačke. Debele usne, široki nosevi, jedino ne možemo da odredimo boju lica pošto je u kamenu rađeno. Dakle, sve to pokazuje da su ljudi komunicirali u ranije vremena i da su kontinenti bili bliži nego što su sada. U istorijsko vreme, u vreme, dakle, otkad postoji čovek i u vreme za koje Biblija kaže da se dogodilo. I to je poslednji slajd. Dakle, možemo da vidimo, evo ponovo se vratimo na ovu tabelu, možemo da vidimo da Biblija izuzetno fino povezuje genetiku i geotektoniku. Jedno objašnjava drugo. Kada neka teorija može da objasni mnogo stvari, u filozofiji nauke je velika verovatnoća da je ta teorija tačna. Evolucionisti za svaki pojedinačni problem moraju da smišljaju drugu priču. Homo erectus je napravio lađu pa je plivao. Ne znamo kako su se našli aboridžini u Australiji, verovatno su oni negde okolo došli, ne ostavljajući traga i tako dalje. Biblija daje jedan jedinstveni odgovor. Dakle, na sva praktična pitanja kojima smo se bavili tokom ovih predavanja, i u svakom slučaju, dakle, imam na osnovu argumenta o kojima smo govorili, dakle, imam moralno i naučno pravo da kažem da Biblija daje mnogo ozbiljnije i naučne odgovore, a kamoli duhovne za šta je prevashodno i pisana. Zanimljivo je da Bibliju, dakle, zovemo Sveto pismo. Pismo koje je posebno, koje je posvećeno. Ako je Biblija Sveto pismo, pismo od Boga, i ako je Bog večiti i pratio je sve događaje tokom istorije, onda je očigledno da može da nam da odgovore na sva pitanja koja nas tište. Teorija evolucije se pojavila zato što se čovek pitao ko smo i odakle smo. Ali pojavila se zato što čovek nije hteo da prihvati pismo koje mu je već bilo dato od onoga koje je stvorio čoveka i koji je bio prisutan tokom čitave ljudske istorije. Ne, čovek je to odbacio i hteo je sam da pronađe. I zato u nauci danas stalno upada u zablude. To Sveto pismo zapravo je reč samog Boga. A Bog je reč. I s time, dakle, želim da završim ovo predavanje sa tekstom iz Jovanovog evanđelja, dakle iz Novog zaveta, u prvoj glavi od 1. do 4. stiha. U početku beše reč, i reč beše u Boga, i Bog beše reč. Ona beše u početku u Boga, sve je kroz nju postalo i bez nje ništa nije postalo što je postalo. U njoj beše život i život beše videlo ljudima.